Ćao drugari, došli smo u Ušće shopping centar, tu sam s Aleksom Terzićem, nalazimo se na prvom spratu i tu je i Formula 1 koju ćemo nas dve pokušati da vozimo. Terza, jesi li uzbuđen? Pa naravno da jesam, jedva čekam da uđem u tu formulu, da osetim brzinu i da vidim kako je kad si u toj formulici. Šta misliš, ko će biti bolji? Pa naravno, znaš, ja, da ću biti bolje tebe. Zašto misliš da će ti biti bolje? Pa muškarci su uvek bolji u vožnji od žene. Vidjet ćemo to na kraju. Hajde. E, nije ti kočnica bitna, nemoj da kočiš. Tehnika, gurni još noge, skroz. Gurno, skroz. Nisi. Ajde ja. Nisi. Čim ti je koleno ovako? Ispravi, ispravi noge, gure pedale. Slušaj, Anja, znanja. Kočnica ti je fiksna, a gas je fora da doziraš. Znači, nemoj da daješ gas do kraja, ni u jednom slučaju. Daj da je zgazva, čini ovo da me... Sada si gotov. Gotov si. Ima turbo, imaš DRS sistem. Na startnom pravcu pričam zeleno dugme i... Jesam, jesam. Kao malo dete kad mu daš igračku, da? Da, vraćam se u mlađi dan. Ja mislim da si ti smotan za vožnju, 100%. Šta ti znaš, bro? Sad ću da viš. Voliš brzu vožnju? Da. Moj to govoriš, deci, bože, Aleksa, ne voli on brzu vožnju, šalio se on malo. On je odmah skrenuo s puta. Ne, ne ide se po travi, put ti je za... E, slušajte, za put ti je za vožnju, ne trava. Ovo je lako volat. Evo, gledaj sad. Malo si se zbunio na početku, a? Gledaj sad. Gledam, hajde, hajde. Kad ti je crveno, moraš da kočiš. Ali ne skroz, mislim, ono... Bože, vidite li on se prebrnuo? Pa Terziću, ti si se prebrnuo. Ej, se upravo prebrnuo. A gas je težak, mnogo je. Pa kad sam ušao, to u krivinu je. Nije ovo za njega, nije ovo za njega, drugari. I nemoj da te zmija ujede da si ga terao preko džombe, razumeš? To su kraje. Gledaj majstora, molim. Evo! Ej, to. Ej, ma nema. Ajde. Gledaj. Sad sam upad. Ide gaz do kraja, slovo. Još, pripisno. Spušta sam, ispusno. Da boli to. Lepo, lepo. Ne preko tog crvena. Preko džombe. Nemoj više. Gledi sad kad to vozi. Ja sam ovdje najbolji, 100% bit ću ovaj kad se trkamo sve. Gledaj kako ovdje. Odvedaj mi. We'll be right back.
Hoću samo da kažem nešto Terziću. Kaže, eto. Podnijem si. Toliko od mene. Ne mene, ne bih od svih. Aha, vidjet ćemo. Ajmo, zvezda kit, zvezda kit. Aj, danas da kreneš, danas da kreneš. Ajde. Bolje od tebe i čao. Mnogo sam bolji, bravo, hvala. Ajde, kreni. Imamo bolje vreme od Aleksa. Aha, gdje je moje vreme, gore? Gotovo, ide, nema. Pa sad meni da daš da vozim, ima da te stigne. Ja se plašim, tebe ću da se plašim. To, malo levo. Levo. Lagano. E, nije ti ovo futbol pa da čuo. Ajde. Čuješ, ajde. A sam se uplašio, slučajno ti palo ovako. Eto, ti sad smeta, vidiš. Ovako je palo slučajno. Opet sam ti ja krivi, jesam ti ja krivi? Da. Hvala. A vreme što crveni, to ništa, jel? Opet ja krivi, izvini, nisam teo da ti stavljam mikrofon, molim ti, izvini. Pa šta me vraćaš, pa meni nisi vraćao toliko. Što da ne idu rikrat, sve vreme ti... Svi ti pomažu, svi ti pomažu, ni to ti ne. Alo, svi ti pomažu. Ne možda dohvati. Kako kraj, evo, šo, šo. Idemo 300. E, obrve brzinu. Ne može, još, gaz. Ma gaz, bre. O, ja sam kriv, izvini. A da. Mam. Kako ono moje? Bam. Nema veze, skupila sam svakako, priznam. Čestitaj, slobodno. Čestitaj. Neću još. Što? Evo, ja ne diram ništa. Čekaj, ja ne razumem reč lagano, ja ne razumem. E, sad čekaj samo da idem. Ajde. Izvoli i čestitaj, drži. A pokušaj. Drži, čekaj bre, čestitaj. Koliko sam ja bila bolja od njega, ali ne mogu da verujem. Ko je bio bolji? Gdje je Aleksa, izvini? Ja sam gore. Na kom je on mjestu? Evo 98, to je moje godište, nema veze. To je simbolično. Terza, mislim da zasluženo si dobio ovu nagradu, je da? Tako je, naravno. Znao sam još pre, daj odmah. Polako, neki govor da održiš. Dobro. Evo, održi neki govor. Zahvaljujem se Anastasi, ali sam znao i pre početka da ću osvojiti taj volan i otići trofej takozvani. Idemo ka tituli, gazimo jako. Druga. Evo, hajde. Da vidimo, okrenim prema publici. Idemo, zvijezda! Gazi bre! Evo, ovo je fair play, da? Čestitam. Hvala. Čestitam, na ubedljivoj pobedi. Ali moraš da priznaš da ni ja nisam baš toliko loša. Moram priznati da nisi bila loša za devojku, odlična čak, ali ima još da vedeš. Moram još da vedeš. Moraš još. A sljedeći put neki revanš? Može, ja sam za. Ja sam za. Odlično. Evo Anastasi, ja tebi poklanjam sedište, pošto si malo niža i noge kratke, pa da imaš da u budući i da vežbaš, kući može da vežbaš. Meni se još uvijek vrti u glavi. I meni stvarno nije dobro od ove brzine i od ove formule. Stvarno. Bila je ovo uzbudljiva i brza vožnja. Kako nije, stvarno brza i kada sedete u formulu osjetite veću brzinu nego što mislite da je igrica. I stvarno je odlična stvar, vredi doći i probati ovu formulu. Ipak si ti pobednik na kraju. Naravno, ja sam to rekao i pre početka. Tako je ostalo na kraju. Hoćemo li da pozovemo ljude da dođu? Hoćemo, naravno. Dođite u Ušće i probajte prvi sprat. Ovu formulu stvarno je sjajno. Da. A da završimo emisiju? Može.
zapratite, zapratite kanal Zvezda Kids, hajde Teza, lajkujte ovaj video, Ćao, i čao drugari. Šta ovdje piše, Anastasija Zvezda Kica, gdje je on Aleksa Terzić na ovoj listi? Anastasija 34. Da vidimo gdje je Terzić. Ne možeš ti da objašnjavaš, čekaj. Kao što ste vidjeli, igro je gospodin i upisao je Anastasijino ime da bi mi ona stigla, ali neće im to pomoći, samo da znate, ja sam već bio prvi i sve ste snimili, hvala. A gdje je Terzić? E, 91. Aleksa Terzić, molim. Molim vas, ljudi, ja sam 34. on 91. ovdje je sve jasno ko je pobjednik, je tako? Ovdje je sve jasno. Neću samo lažiti. A što se ljudi? Neću izigram protiv tebe. Ovo ti je skroz fair play. Ništa, jeste fair play. Ko gubi ima pravo da se ljuti, je tako?